Đorđe! Evo ti, Đoko, koliko prstiju vidiš, Đoko? Živ je. Đoko, koliko prstiju vidiš, daj mi ruku, ajde, peni se gore. Čekaj, Đorđe, potpuno je bio... Koliko prstiju vidiš, moj Đoko, a? Znači, igrali smo one vaše šore, šta da radim, nisam... Dragan je u tom momentu... Jeste dobro? Ajde, sjedi. Samo da bi... Nema krvi. Čekaj, Đorđe, nema ništa krvi. Da, mili Bože, propasti moje. Šta? Šta je ovo da me u glavu ovako spucalo, kao da je Rogolja, da je na grmečkoj koridu, da me potekao zadnjom nogom, zadnom levom, to kažu naši. Jeste, Rogolja. Gdje si, drago, legendo moja? Gdje si, Živa Đoko, legendo, kako si? šta radiš, gdje si ti? Šta radiš ti, kako si? Pa šta je ovo bilo, ma ne, uči malo klisa igrat. Ide lički više, moj jeboga, ti moraš naći neku dobru ličanku, odvojiti za sebe. Pa kako ne mora, pa ja vam govorim to sto Neki godina. rađe ona lički, uštipak što kaže, neko on bude, ali ako ne zna igrat klisa, jeboga, ti gotovo... Možda on jeba, ako ne zna se na službu popet. Ne razumeš ti šta ja govorim? I ja njemu kažem, dela mali, da ti ja pogađam, klisa kad bude ono poletilo gore, ti ga samo udari jednom ključom. Vidio sam ja spucao on tebe direktno u glavu. Pa ne bi ja da sam iz Brguda došao. Ja sam njemu govorio, nema tu kako u Brgudu. On ne zna da pita, on ne zna da pita, on je slamić. Razumiješ, dobro si ti njemu reka. Ajde, čekaj, Đorđe. Ej, čuda da te ne bi sa crnom zemljom sastavio. Bježi! Ajde, bježi od tala. Pa nije mu dobro, drago. Bježi od tala kad čovjek govori. Dobro, pa ja nisam kod lekara. Nego, slušaj ti, ja hoću tebe reći da pitam. Kaže da. Odakle s tvoji pričanje? Odakle, pa iz Titela jeboga ti, svi iz Titela. Druga strana s Mošarinskog brega, znaš. Ima lovaca, bilo je na Mošarinskom bregu, znaš. I onda smo mi, znaš, da ti kažem, tamo, moja ti je nana. Još dok je bio austrijski česar, dok je stolovao kod njih, znaš, kad ga je Gavrilo. Znam ga se Gavrilo. Onda je ona, znaš, govorila stalno da bi bilo dobro da mi, znaš, i onda posle toga mi smo, ko zna... Čekaj, koje ste pjesme pjevali? Šta ste vi pjevali? Jeboga ti, šta sve smo pjevali, treba pobosu se podigla raja, podiguje šoša i šlaja. Nemoj me zajebavati. To je bilo sjelo što god, da ti kažem ja, mi kad dođemo, kad se mi nađemo, pa to grmi Titel, to gori sve, Boga. Nemoj pričati. Nego slušaj ti, reci ti meni odakle su tvoji? Čekaj, kako mi rekao, odakle su došli? Alo! Ej! Glavni arkivator Čvarkov Đoko je pored telefona. Nano, ti si! Šta ima? A šta, sjediš sa Žikom i Šljivovičkom? To pravite kompjerera police i malo slanine, jel? A Žiko, dobar čovjek. A šta da uzmem? A base da donesem kad budem dolazio? Ja. Kako, ko je? Nije dođoš, Nano, ja sam tvoj Đoko, Nano. Kako, koji Đoko? Đoko, Čvarkov, Spećević, Salačak, kako koji? Alo, Nano! Nano! Šta je bilo? Šta ti je stara žena sama Ma ne čuje ona. Ništa ona ne spustila sad je, slušalicu. razumiješ? Ej, i kažem ti, krenemo mi za Surjan jednim kamionom. Znaš, mi natovarili da bude tamo ovi kako Šta si Janče, šta si to? 7-8 janjaca i ostalo što... A dodajte da se umijete bar. Odo da se umijem, pa zato pričam. Malo samo da vi dođete sebi. I mi doći sebi. dozrena, a tamo, rod čela, to se spustilo na mene kao da je nešto bilo. Jeboga ti. Šta je s vama? Pa šta je s vama, nije čoveku dobro kakav je udarac dobio, vidite da se podvojio. Šta je s Pa vama? podvojio se, moramo da ga vratimo kako Ma tamo. šta ti je, čač ti se Pa vidite da podvojio? mi izašla druga ličnost, pa ja sam o Ma tome učio. nemoj mi ga sad, nemoj mi ga... Verujte mi, sada treba, pa šta vam je bre, čovjek je bolestan. Šta je bolestan, vidiš da je sad tek u redu. Ma hoćete da ode na pencijama se laše, jel znate da baba nosi u podvezici onaj pištolj? Pa jebe mi se, Da ima malu... pa sad je čovjek... Sada ga treba vratiti. Ne može. Ostavi. Drž ga.